I gde ste ljudi, danas ćemo igrati Happy Wheels. Pa hajde da počnemo. Stani da vidim što ovdje ima. Evo ovdje ću. Ovaj ću ti izaberem. Pa, hajde da vidim. Ja sam ovdje noob. Kako ja dođem do tamo? Ovo je mnogo teško. A ne. Ne, pa... Ovo ne moguće. Ja ovo neću. Neću. Pokušat ću nešto drugo. Ne, nisam to ovdje. Ovo. Hajde da probam. Ovaj. Znači, ovo je još teže. A nemoguće je. Kažu da je mnogo teško. Ovaj. Da. Upravo su. Hoću da uzmem. Sad ću da uzmem njega. Ne može sve jedno ću da dodam. Ovo je bilo za malo. Ovdje će da treba. Izvinite, drug me prozio. Izvinite ljudi zbog ovoga, ali drug me zvao. Ali ja evo nastavim. Ovaj buca će da dođe do tamo za 100 godina. Ovaj ne može da gura. Treba neki što je nizak. Pa možda on kad se ovako savi, može. Da. To uspio sam. Sad ću da... Šta sam ja odao? Sad ću da odem na... Tamo. Ajde probam. Ovo je nemoguće. Idem ja na drugi. Šta sam ovdje uradio? I ljudi, ja sam našao nešto sad. Da li je to lako ili teško, ja ću uzeti motoristu. Probaj.
Dobro. A, znam gdje treba. Znam. Trebalo je ovdje. Da uzmem njega. Samo što je ostao bez ruku i nogu i sad je kao riba ovdje. I evo nas ponovo, ali ovo je bilo teško. Izabrao sam neki tamo level gdje će da bude mnogo lako, ali đavola, a barem da se izboda mnogo u ovaj most. A dobro, bilo je dosta šale, hajde da ja pređem na novi. A što mi uzme ovo, pa mi nije jasno. Hajde, promenit ću. Hajde da uzmemo neka, on je od lijene. Aha, treba da se zakači, pa znam ja ko je za to. Ko je za to? Za njega i ovaj. Ne, nije ovaj. Ovo je ovaj most. Radi. Evo ovaj, brate, ova bila u maksiju, ova debela. Debela. Ajde, ustaj vojsko na noge lagane, a moram. Debela sam. Debela sam. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe. To mi mnogo puno znači i pregleda. Hvala vam na 100 pregleda, verovatno sam rekao u klipu Outlasta. Znači, hvala vam na 100 pregleda. I ja ću snimati koliko god budem imao subscribera i do koje mogućnosti budem mogao, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!